Danas planiram da ugradim Bluetooth na ovom postojećem radiju Kenwood. Trenutno koristim ovaj transmiter, ali ima smetnje u radio stanicama i u frekvencijama koje koriste mnogi. Tako da smo rešili da ugradimo Bluetooth koji će biti iza radija. Nadam se da će biti dobro. Sljedeći video koji ćemo raditi posle ovoga je polimerizacija farova. Radit ćemo na više automobila, tako da ću više videa izbaciti. I krećemo na rastavljanje radija i pokazat ću vam, evo to je ovo. Dobijete ovako upakovano, verovatno je sa AliExpressa ili nekog sajta. Evo ga, ovo je modul. Ovo vam ide pozadi u AUX-u. Iza svakog malo kvalitetnijeg radija kao što je Kenwood imate pozadi dva činča. To je za AUX kao. I imate plus i minus. I ovo vam je u stvari taj Bluetooth modul koji ide iza radija. I on ga u stvari prepoznaje kao AUX. Ali ajde da vidimo, možda neće raditi u mom autu, mada je pisalo da je za Renault Megane i tako to. Sad ovaj moj radio ima vađenje. Da se setim gde je, evo ga. Znači on ima ovo, vadi se Kenwood. Kad smo to skinuli onda možemo ovo lagno. Tako. Evo. To smo skinuli. I sad ovo bi trebalo da izađe napolje, ali da li će izaći ne znam. Onda vadimo ovo. Sad da bi izvadio sam radio, morat ću ovdje da gurnem dva imbusa. Vidite ovdje gdje su ove žabice, ove rupe gdje su sa strane. Tu mora se gurnu dva imbusa da bi ono izašlo napolje. Gurnete ovdje jedan imbus i ovdje gurnete drugi, samo da nađe manje. Tu bi trebalo se gurne ova pločica, ali ja nemam to. Sve bi trenutno. Tako da ovako vidite. Tu. I on bi trebalo sad da izađe. Ništa, morat ćemo ovako sve da izvadimo, zato što ovo neće drugačije. Izvučemo, znači evo ga, ovdje ide AUX i odavde trebamo da nađemo, uglavnom ovo je fabrička instalacija, a ovo je dodatak koji sam ja dobio da bi moglo da radi u Meganu. Ovo je za antenu. Sad ćemo mi da izvadimo i antenu i radio. Evo, to je ceo radio skinuti. Sad nas zanima šta je ovdje šta. Moramo da nađemo jedan od ovih kablova da bude sa, to jest kao što je ovaj ovdje. Ovo je osigurač. Ovo je plus, a ovdje je verovatno masa. I sad mi njih trebamo da povežemo. Znači prvo što ćemo da uradimo je da ugasimo kontakt, da radio izgubi struju. Jeste. I onda trebamo da crno i crveno izvučem. Morat ću da je secnem. Ne postoji drugi način. Evo tako. I treba drugi kraj. Sada uzmemo na Bluetoothu isto to da uradimo s ova dva kabla. Da bismo bili sigurni da nećemo nešto da zeznemo, bolje je da skinemo konektora s ovog džeka. Ja sad ne možemo ništa da prespojimo, to je dobro, crni.
Nisam ja profesionalac, tako da nemam ovdje, mislim, odgovarajući klešt, nebitno je radit će ovako. Znači treba nam ovako ova jedna račica i to se ovako stegne. I što se uzimamo crnu sa iste strane konektora. Evo je crna, čista priča ovako. I guramo ovdje u drugu stranu. Odlično, znači ne vadi se. Sad ovdje ova dva, plus na plus, minus na minus i rešeno, to je super. Ovaj modul je koštao 1200 dinara. Ovdje vam svetli plavo svetlo kad je konektovan. Mi ćemo sada ovo da probamo pre nego što ga budemo koristili i ja ću ovo da izolujem lepo. Mi smo ovako stavili transmiter, ovdje treba svetli plava lampica, ovdje je povezano na radio i ovdje ide ovaj veliki konektor. Evo ovdje. Uje. Ovo smo izolirali. Znači moralo da ide ovako, morao sam da vadim AUX iz radija preko ovog kabla, da isečem kabel ispravan i onda da ga povežem i evo ga, sad je povezan na Bluetooth i to je ovaj čisto da potvrdim, znači odkonektuje se. Ovi rezultati nisu samo moji, glavni smo u driftu, imamo jake mašine, kravljevi ispitani smo ove, ali biće. Ništa, hvala na gledanju videa, vidimo se u narednom klipu, u narednom klipu ćemo raditi polimerizaciju farova i pozdrav.